I posljedno je samo se bezan Srbije, dan što ćemo raditi. Da li će Gohan dobiti novu formu u nastavku Dragon Ball Supera ili uopšteno Dragon Ball serijalu? Da li će dobiti novu formu, to je Gohan? Da ljudi, ono, zapratite me na Instagramu, pridružite se malom diskom serveru za zabavu, imate link u opisu videa, tako ljudi možemo gledati na ovaj video. E sad ljudi, da li će Gohan dobiti uopšteno novu formu? Ja sam mislio ljudi da će on na turniru moći bare malo da se bori sa Jirenom, ali na kraju ništa od toga, bori se više protiv topova. Da, on je izbačen tako što se žrtvovao, tako što ga Freeza izbacio, a on je držao Dispa, pošto Dispa bio prebrz, i onda ajde da ga ono kao Gohan se žrtvoje, kao da ode i Gohan zajedno sa Dispom van ringa. Ja sam mislio da će Gohan dobiti na turniru moći Super Saiyan White formu, to su mnogi mislili. E pa sad da je on dobio tu formu, mislim da bi ga, to jest da bi on pobedio Jirena, ali Jiren bi nekako u full poweru pobedio Gohana, pošto Jiren je bio jedva su pobedili Jirena, kako se zove, na turniru moći. E sad, koliko je bio jak taj Super Saiyan White, možda bi bio jača forma od Super Saiyan Blue, ali sad ne znam. E sad ljudi, ako se pitate da li će Gohan dobiti Ultra Instinct, kao njemu treba Ultra Instinct, ne ljudi, Gohan neće dobiti Ultra Instinct, tako da ljudi to nikad neće dobiti Ultra Instinct. Sada ako ljudi dobiju Goku Ultra Instinct, ne znači da će dobiti Gohan ili neko budući, možda budućnost da, kad Goku bude umro i ono to sve, ali nemoguće da Gohan dobije Ultra Instinct, pošto treba će mnogo, mnogo puno trenira. U mangi Gohan nema nikakvu novu formu, samo sam ako pojavio, kad je vidio da Piccolo ne može se boriti protiv 73, to jest lik koji se zove 73, to je neki zatvorenik iz galaktičke patrole. Ja sam mislio da će Gohan sam njega da pobedi, ali na kraju valjda je Goku njega pobedio, ne, ovaj Moro ga je, mislim, ubio, valjda, ne znam. Tako da, ono, da ljudi, Gohan se pojavio u posljednjoj epizodi Dragon Ball Hero, pojavio se Gohan, znači Gohan se pojavio u Dragon Ball Hero, tako možda tamo bude da bi neku novu formu, ali u nastavku Supera neće biti 100% neku formu, tako ljudi, ono, šta se radi, jebi ga, tako da ljudi, da. Tako ljudi, ako vam se da vidite, ostaje like i subscribe, pišite nešto na komentarima, pišite neke teme koje želite da vidite na mom kanalu, koje želite da vidite moje mišljenje o nečemu i tako to, tako ljudi, ono, da. Ljudi, svaki drugi dan novi video, tako ljudi, u 12 sati, tako ljudi, ono, da. Do sljedećeg vidjenja ljudi, veliki pozdrav.